Sinoć sam jebao ženu, rasturio sam je, brate, ubio sam je, znaš. Žena ti ima dobre noge. Šta ti imaš da pričaš, bre, o mojoj ženi? Čiji ti, bre, ti nido koski se povio, se zubeo, bre. Mala, ajde da se karam, ajde, brate, molim te, napalio sam se ko strvina. Neću više da se karam s tobom. Pocepao si mi čvar, šta je sa tobom? Ti si stvarno bolestan, perverdnjaku, bedni, beži od mene. Da znaš da jesam bolestan, ali postaću peder. Pa postani, zabole me. Da znaš i da hoću, jebaću malu decu i bit ću srećan. Biću srećan i zadovoljit ću svoje potrebe. Jebih! Da znaš i da hoću. Od večera sam peder. Jebem malu decu. Čujte, jebem malu decu. Šta se hvališ, ja i tebe svakog dana. Dobro jutro, pičko. Šta ti je, bre, šta si se naduvao? Pojebo sam sve na poslu. Lenija, Simu, Jorgovana, Kostadinka, Smarka, sve sam ih jebao. Sve, pa ti si stvarno bolestan s tobom, nešto nije u redu, načisto, bolesniku, pervertnjaku ja. Da znaš i da jesam. Stvarno sam pervertan. Tata, Simpson mi pokazao kurac. Kurac. Da, pokazao sam kurac. Pa nemoj više da ih jebem, znaš što su moje dece i ove... U redu je, brate. U redu, neću više, brate. Neću više jebati. Ali njima se to dopalo, zar ne? Da, veoma mi se dopalo kad mi ga gunu. Znam, i tato je bio takav sine i njemu se... Šta si, kakav si bio? Pa znaš kad smo se sjebali. A da, sećam se. Kako si mi ga samo gurao, isto kao i njima. Da, ali ja sam gurao, ne ti. Da, ja.